moje ime je Danilo Koprivica i zašto sam ja pristojan moderator za ovu temu, reći vam nešto kasnije. Sa nama su kompetentni gosti, zainteresovani. S moje leve strane je profesor Vladan Popović, ne samo što je profesor na medicinskom fakultetu, nego je i vaskularni hirurg, čovjek koji se bori i rve sa problemima pušača. Sam protiv svojih interesa radi učestvujući u ovakvim prezentacijama. Profesore, dobroveče. Dobroveče. Jeste pušač, profesore? Ne. Niste? Nikad niste ni bili? Nikad. A imate neki porok koji utiče na loš krvotok? Nemam. Nemate? Nemam porok. Sa moje desne strane je predstavnik i predsednik Udruženja ugostitelja Novog Sada, gospodin Dragan Stanojević. Ova odluka koja se najavljuje kao zakonska promjena najviše će pogoditi ugostitelji, pa ćemo čuti argumente koje oni imaju da kažu u namere da sačuvaju svoj posao i egzistenciju svoje porodice. Dobroveče. Dobroveče. Da li ste vi pušač? Jesam. Dugogodišnji? Jesam. Morate kao predsednik ili je to... Ne morate, da? Evo ovako, Norveška planira da 2035. godine ukine pušač. To je zamisleno na takav način što će svim osobama koje su rođene nakon 2000. godine biti zabranjena prodaja cigareta. Taj zakon koji u predlogu stupa na snagu 2018. godine. U Beču, u januaru prošle godine, opštinski sud je donao presudu da se zabranjuje pušenje čoveku, stanaru, koga je tužio njegov komšija koji živi iznad njega. Zgrada je stara, porozna je i navodno komšija gore smeta duvanski dim komšije koji živi ispod i odluka, to je prva takva odluka, presedana odluka koja je pala. Na Beogradskom univerzitetu trenutno se usvaja pravilnik o disciplinskoj odgovornosti, pravilnik koji kaže da je teži prekršaj pušenja u zgradi fakulteta nego vređanje profesora ili asistenata. Da li je nelogično? Ne znam, ali smo očigledno sve bliži savremenom svetu. Blic je nedavno objavio tekst kojim je najavio da su pripremljene zakonske promene kojima će doći do zabrane pušenja u javnim prostorima u potpunosti. Ne samo što će biti zabranjeno pušenje u lokalima, restoranima, tržnim centrima, nego se predviđaju i određene mere koje ste mogli u uvodu pročitati vezano i za obeležavanje cigareta. 65% površina prednje i zadnje strane će morati da sadrži strašne slike upozorenja i adekvatne poruke. Potom uvodi se strožija kontrola elektronske cigarete i niz drugih novina koje će pušače baciti gorče. A sad se vraćam na temu zašto sam ja pravi čovek da moderira ovu priču. Zato što sam bio pušač 20 nešto godina, zato što sam prvi put propušio u 6. razredu osnovne škole. Dakle, pisao sam dobro lektiru, nikad se nisam dobro bavio sportom i onda su me izrabljivale devojčice iz razreda sa time, a jedna koja mi se posebno sviđala, dobijala bi lektiru od mene sa duvanskim dimom koji sam duvao da bih bio stari, da bi mi ona dala kompliment, mirišeš na odraslog čoveka. Za muškarstvo 6. razrede, škiće 6. razrede osnovne škole, nije bilo veće komplimenta. To je trajalo sve dok žena na trafici nije prijavila mojoj majici da je kupuje mlaru, navodno njoj. To je malo mesto, telefoni su radili, sve je bilo pod sumnjom, nije kao danas bilo toga otuđenja i moja avantura se završila u nekoliko narednih godina. Iza toga 20 godina žestoki pušač, 2,5 kutije dnevno, sve do jednog dana kad se desilo čudo, što bi rekli u Dobrojini. Prelazim sada na ovu prezentaciju koja će vam kratko kazati nešto u uvodu u duvanu i u marketinškom prikazu duvana pre nego što pređemo na strašne duvanske slike i teme. Gde je duvan, tu je istorija. Biljka nikotijana, prečom iz Južne Amerike, ali suština je da je Severna Amerika pradomovina duvana i njegovog uživanja. Svi znamo za čuvenu Lulumina. Kolumbo je 1492. godine sa svojim mornarima doneo duvan u Evropu. Početkom 20. veka počela su prva istraživanja o štetnosti duvana. Ovaj kontrast je slab, pa ne vidite da je 1971. godine Svetska zdravstvena organizacija otpočela borbu protiv duvana i deklarisala ga kao opijat od koga postoje zavisnost. Mark Twain, koga ću ovde citirati, prateći ovu prezentaciju, je rekao, bilo je predivno pronaći Ameriku, ali bi bilo još bolje da su je pronašli. U tom kontekstu se cela priča o duvanu uglavnom vrti oko Amerike, pa posvatite i ovo na simpatičan način.
Rodrigo de Jerez, Kolumbovi mornar, je prvi zabeleženi zavisnik od duvana. Došavši u Evropu, verujući da ga je zaposeo zli duh, inkvizicija ga je osudila i utamničila. Dakle, tako je stara dama reagovala na novi porodis novog sveta. Kao što vidite, Rodrigo de Jerez je dobio priznanje, to je jedna od najčuvenijih marke brendova cigareta na svetu. Što su stvari više zabranjene, to su više popularne, kaže na to Mark Twain. O tome treba razmišljati sve do samog kraja. Bez dimne zavese, vlast je nikotin moći. Cigareta je zaštitni znak bilo uspešnih i moćnih ljudi. Neki su to radili iz patriotskih razloga, kao Che i Castro, jer je proizvodnja cigara bila glavni eksportni artikel Kube. Neki su to radili iz velike strasti, poput Josipa Broza Tita, a neki iz miksa promocije svojih proizvoda i svoje lične velike strasti, poput Čerčila i Kennedyja. Političare pelene treba često menjati iz istog razloga, takođe kaže Mark Twain, iako je kod Amerike delimično bio u pravu, ovde očigledno potpuno u pravu. Kako je krenula kampanja sa cigaretama? Lifestyle, best for you, bit ćete najbolji, najnasmejaniji, najuspešniji, najproduktivniji. Dakle, 54. godine bilo je imperativ biti muškarac sa cigaretom. Nakon toga sledi faza gde je cigara simbol posebnosti, slobode, statusa biti samo svoj. Najpoželjniji, najatraktivniji, najhirovitiji muškarci su bili promoteri cigareta. I to ne slučajno, i to ne brendova samo po njihovom izboru. S leve strane vidite Jean-Paul Belmonda, koji je, na primjer, u Simon Signore i Brigitte Bardot dobio zaštitno gotovo lice žitara. Evropskog odgovora na američke cigarete, pravu, surovu evropsku cigaru s kojom se trebalo boriti, ne znam koliko je vas pušilo žitam, ali to je bio cigar s kojim se stvarno imao napornu borbu i samo ponekad si pobeđivao. Što se tiče žena, tu je priča još specifičnija. Dok su muškarci svoj super ego kasnije pronašli u automobilima, žene su kroz priču o cigareta osvajale nova prava. Više manifestacija je bilo iskorišćeno da se kaže žena sa cigarom je svoja žena, slobodna žena, Amerikanci su bili fantastični, to je naravno pravo sa cigarom. S pravom cigaretom vi ste svoji i svejedno je ko je kod vama. Pogledajte s leve strane sliku, pogledajte s desne strane sliku i poruka je potpuno jasna. Fatalne žene, najlepše žene, najstrastvenije žene su bile vezane za cigaretu. Lepota je prolazna, strast je zarazna. Imate Sofiju Loren, imate Angelinu Jolie, Čednu Odi Hepburn, Brigitte Bardot, koja je danas veliki borac i pobornik ekologije, ali imate i Meryl Streep, ženu koja je tako strastan pušač da je ušla čak i na plakat sa cigaretom. Strah pušenja je velika strast. Tu strast, Mark Twain kaže, sebi sam postavio pravilo da nikad ne pušem više od jedne cigarete u isto vreme. Jedna od tih kemp izjava je izjava Hemingwaya koja kaže, ništa nije lakše nego ostaviti pušenje. Ne pogledajte mene, ja to činim već 15 godina. I kod nas situacija nije bila drugačija, kod nas nije bilo sponzorstva, ali bilo je velike strasti. Samo najjače, samo najfatalnije puše, Bekim Fekniju, skupljač Perija, Žarko Lorušević, Mira Banjac, naša sugrađanka koja ima, ja mislim, 90. godina slagaću za tačno, koja i danas ne vodi cigaretu iz usta i ne želi da se liši, i Dušan Pregović Prele, koja, ja ne znam da li postoji jedan snimak, jedan od ovog fotografije koja je bez cigarete, pa čak i ovaj naslov u njegu. Kao odgovor na to, danas se promoviše drugačija vrsta životnosti. Danas se protiv cigarete ide sa najubojitijim reklamom. Dakle, reklame su dostigle takav stepen da ih mali procenat ljudi može gledati u izvornom izdanju. Ipak, vraćamo se na Twainovu poruku koja kaže što su stvari više zabranjene, to su više popularne. Volio sam ukus duvana i rado ga se sećam. Niz fotografije iz moje mladosti, svaka je gotovo sa cigaretom. Šta sam hteo da vam kažem za kraj? Za kraj sam hteo da vam kažem jednog dana, kada sam se vratio iz puta Slovenije, donao sam dva boksa Marlbora sa sobom. Onaj pravi sarajevski Marlboro, njihova fabrika se preselila u Sloveniju. Popušio sam ta dva boksa i shvatio da ne možeš
da pušiš cigare koje ti ne prijaju, kao što ne možeš ni da voliš ženu koja te ne poštuje. Cigare sam imao razlog da ostavim, stavio sam ih na krevet pored noćnog stola, zajedno sa upaljačem i nikada više nisam zapalio. Prvih 10 dana moja žena nije verovala da će to da potraje i igrala se sa time, a posle nekog vremena je rekla, oh, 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 pa ovo postaje opasno. Kad si tako ostavio cigarete, ko zna šta će se sa mnom desiti. Jedna stvar s kojom ću završiti ovaj prvi deo, pre nego što pređemo na ozbiljni deo priče. Duško Radović, čuvajte se oni koji su ostavili cigarete, jer kad jednog dana zaključe da niste dobri za njih, ostavit će i vas. Dakle, moja žena je bila u pravu. Vama želim da kažem, ko je spreman da ostavi cigare, ta je spreman na životnu vitalnost i na životnu borbu. Hvala vam na pažnji. A profesora... A profesora Popovića ću zamoliti da nas sada upozna sa tamnom stranom nikotinskog duvana. Teško je, sreća moja, ja ću se baviti činjenicama, pa neću morati da pokušam da zasenim, jel tako, ovako literalni nadahnut od Danila. To je da opustimo, da opustimo publiku da, pred ovo što sledi. Da, da. Da. Mogu pomoći se. Ja ću ovako sa svojeg aspekta, neće mi biti teško, da se bavim malo, malo stručnim stvarima i malo na neki način podlogom za, za ovo što se zove surovo zakonsko utarivanje pravne. Da. Govorit ću malo o raznoraznim bolestima i stanjima, ali više malo kroz statistiku šta sve može i šta se sve dešava. Međutim, ja malo ću na kraju spomenuti načine kako bismo se mogli pripomoći da to, da to ne dođe do najstrašnijeg stanja. I kažu da pušenje izaziva rak pluća, vidimo ovog simpatičnog momka kako je izgledao posle na kraju balade. Tako da nisu svi tako dobro prošli kao neki spomenuti ovde. I malo neki stvari oko zavere i oko istine o pušenju. Vidjet ćete i zašto kažem zavere. Šta je, šta je tema ovo što pričamo? Moramo da znamo šta je istina i fakti, da su target ili cilj je tako duvanske industrije mladi, a spomenut ćemo nešto i oko malih tajni kako bismo se mogli olakšati sebi ostavljanje cigareta. Činjenica je jedna. Duvan je jedini legalno prodavani produkt koji je smrtonosan kada se koristi upravo onako kako ga preporučuju proizvođači. Tačka. Šta je to činjenice? Koristit ću neke statistike koje su radile neke ozbiljnije zemlje, ali kod nas naravno nema statistika ni za mnogo jednostavnije stvari, a kamo li što posledice pušenja. Evo recimo Kanadu ćemo uzeti koja je prema broju stanovnika bila bivša Jugoslavija, ali ćemo možemo samo spustiti broj stanovnika Vojvodine. Nismo mi ni zdraviji, ni, ni bistriji od žitelja Kanade, pa možemo na neki način izvući analogiju. 45.000 ljudi umre svake godine u Kanadi zbog bolesti vezane za pušenje, a više od 1000 njih kao posljedice pasivnog pušenja. To znači, ako ćemo to tako spustiti na nivo broja stanovnika Vojvodine, 2600 ljudi umre, znači gotovo jedan nepušač dnevno umre kao posljedica pasivnog pušenja. Znači, to nije bila njegova želja, njegov izbor. A to vrlo često su najbliži rođaci i prijatelji pušača. Dakle, 4 puta više Kanađana ili Vojvođana umru od pušenja i posljedica nego od saobraćajnih nesreća, zloupotreba alkohola, ubistava i samoubistava zajedno. Dakle, jedna onako veoma, veoma drastična i dramatična ni podatak. I pušenje je najznačajnije preventabilna smrt. U Srbiji, znamo dobro, možda i više od 45% populacije su pušači. Većina, da je značajna većina, počinje veoma rano. I 50% svih pušača umire od posljedica bolesti izazvanih pušenja. Možemo tako reći, imamo je tako pola-pola šanse, da. Međutim, nije ni tako jednostavno. Cigarete sadrže preko 4000 toksičnih hemikalija, a ovih 50 je dokazano da su kancerogene. A to su neki od njih, katran, to nam je poznato, je tako. Arsenik koji se koristi kao otrov, svaka duvanska, pri svakom udisaju unosi pušač arsenik. Zatim amonijak, formaldehid koji se koristi za štavljenje, evo da vidimo tako specimena.
vodonik cijanid koji se koristi kao otrov, metanol, aceton, ugljen dioksid i ugljen monoksid, na njemu bi posebno se zadržao kao vaskularni hirurg, zato što to je nešto, nema lakih cigara, tankih cigara, lakih i mekih cigara, ugljen dioksid i ugljen monoksid uvek nastaju kao posljedica gorenja i to je jedan od najtoksičnijih elemenata za krvne sudove. Nikotin. Nešto smo čuli od Danila oko nikotina, veoma moćna substancija, a ona se stvara jedino u listu duvana. U malim dozama stimuliše nervna tkiva, a u velikim dozama se koristi kao moćan insekticid. 2-3 kapi čistog nikotina ubija svakog čovjeka. Šta to radi nikotin? Normalan put, evo možda jedno lako pojašnjenje, normalan put postizanja dobrog raspoloženja ide preko endorfina koji luče određene žlezde u sredini mozga. I to je ono kada smo veseli zato što smo postigli dobru, naš tim je pobedio, nešto smo lepo uradili, vidjeli smo svoje najbliže i tako dalje, izlučili su endorfini, mi se osjećamo lepo zbog toga. Sličnu, dakle ne isto, ali sličnu reakciju kroz pojačano lupanje srca, pojačanu cirkulaciju u mozgu i tako dalje, postiže drugi jedan transmiter koji se zove dopamin, a njega upravo stimuliše nikotin. Problem je u tome što to nije prirodni put postizanja raspoloženja i potrebno je povećavanje doze da bi se količina, jer se vrlo brzo postigne otpornost nervnih ćelija na taj dopamin i potrebno je stalno povećavanje ili održavanje doze da bi se postigao nekakav sličan efekat tom lepom raspoloženju. I ono što je važno, ta vezivanje je toliko snažno i duboko da ide na hemijski nivo. Dakle, nije kao što se nekada mislilo da je nikotinska zavisnost, odnosno zavisnost pušenja na nivou psihološkog, nego na nivou hemijske zavisnosti. A 80% mladih ljudi koji probaju samo dve cigarete za redom će ceo život se boriti protiv pušenja. Efekti na znanje i na zdravlje se mogu vidjeti na svim delovima ljudskog organizma. Od katarakte i slepila preko ovakvih promjena koje se dešavaju na sluznici i raka korena jezika, dokazano. Zatim, mozak, nikotin može dovoditi zavisnosti kao i heroin, pošto menja način hemizma mozga. Zatim, oštećenje kože, bora, tako, povećavanje ovih šanse za razvoj, psorijaze, obojeni nokti i tako dalje. Bronhitis i promjene na plućima, kao što je astma, dakle, alergijska reakcija kako na duvanski dim, tako i na neke druge štetne efekte dovodi do zadebljanja sluznice i zato se smanjuje količina vazduha koja prolazi, smanjivanjem količine vazduha, smanje imamo hipoperfuziju tkiva, manje dobija mozak, manje dobija srce i sve ostali. To je veliki problem koji vodi hroničnim promjenama na plućima, koji se mogu vidjeti ovakvom nekakvom nalazom kao što je antrakoza, takozvana, znači pušači, njihova pluća izgledaju ovako, verujte mi na reč, imao sam više pluća u svojim rukama i kod pušača se to veoma dobro uoči. Emfizem, to su ove ovako promjene u vidu plikova na tkivu pluća koje vrlo često hoće i da puknu, pa napravi tako zvani pneumotoraks, i promjene ovako mesnate u obliku raka pluća. Srčana bolest, dobro je poznata veza između pušenja i razvoja bolesti na krvnim sudovima, od razvoja ovakvih promjena unutar zida krvnog suda, unutar koji ucure u sam lumen, izazivajući zapušenje krvnog suda sa sletenim infarktom, ili pak ovakve promjene na donjim ekstremitetima vezane za lošu cirkulaciju na ekstremitetima. Veoma veliki procent muškaraca pušača su serotonin disfunkcijom u odnosu na nepušače, mada mi nećemo dobiti baš iskrene odgovore u našoj populaciji. Šta više, vrlo često imamo pacijente kod kojih smo operisali, koji znamo da imaju zbog nedostatka cirkulacije erektilnu disfunkciju, koji se izuzetno hvale svojim velikim uspesima. Tako da to je pitanje na koje retko kad dobijamo iskren odgovor, a sasvim zasigurno prema statistikama je sve prisutno u našem okruženju. Dakle, 80% karcinoma pluća se razvija kao posljedice direktno posljedice pušenja. Neko možda kaže, pa je tu 25%, nije kao posljedica pušenja. E to su oni izuzetci koji kaže, on nije pušio, dobio je rak pluća. Znači, 85% svih su ovog porekla. Zatim, 30% ostali smrti od raka, jetre, želuca i tako dalje, mokraćne vešike su porekla raka. 50% će umreti, to smo već spomenuli, ali mislim da je vredno to ponoviti. I, dakle,
više od polovine muškaraca i polovina žena koji su počeli pre 15. godine će umreti pre 70. godine života ukoliko nastavi pušenje. Neumitne su statistike, ovu bi sliku preporučio momcima i damama, da se ne može, za nas nepušače, ne može da se sakrije ni na koji način daju u pitanju pušač pored nas, jer jako se dobro osjeti taj miris koji izbija iz kože. E sad, ono što bi ja želeo da bude na neki način memento svega ovoga, dakle, pušač ima pravo izbora, svako ima pravo izbora da, kako će živjeti u životu, ali nema pravo da nekog drugog ga uvodi u rizik zbog svojih potreba. Dakle, pušenje predstavlja kombinaciju dva unosa duvanskog dima, takozvani sidestream smoke, to je onaj dim koji izlazi sa vrha cigarete, a mainstream smoke, to je onaj dim koji je pacijent udahnuo i izdahnuo ponovo u sredinu. Pasivno pušenje je znatno opasnije od direktnog unosa udahnutog dima, pošto se veliki broj supstancija u prvom prolazu kroz pluća samo aktivira. Dakle, pušaču ne deluje toliko štetno koliko deluje štetno onom koji je u neposrednoj okolini njegove. Aktiviraju se veliki broj od onih 4000 tako supstanci, tako da pasivni pušač smatra se kada je u jednoj prostoriji su popušene tri cigarete, jedan pušač je popušio jedno. Jedan nepušač je popušio jedno. Dakle, kad pušač sedi u kući i zapali tri cigarete, njegovo dete je popušilo jedno. Pasivno pušenje, da se vratimo na one statistike, ubija 270 ljudi u Vojvodini godišnje, dakle, gotovo jednog pušača dnevno. Koji su to kratkoročni efekti pasivnog pušenja? To mi vrlo dobro znamo koji nismo pušače, to je iritacija očiju, glavobolja, otok sluznice nosa, kašalj, pečenje u grlu, mučnina vrtoglavica, ubrzanje srčanog rada, sve to, verujte, jedan nepušač doživi kada mora da bude u okruženju sa pušačima. A dugoročni efekti, to je redukovna sposobnost i tako dalje, to su sve one komplikacije o kojima smo govorili, ovdje su i nabrojane. Jednako, u nešto manjem opsegu u odnosu na aktivnog pušača. E sad dolazimo do onog dela koji sam spomenuo kao teoriju zavere, tako, koristit ću nešto od jednog mog starog profesora epidemiologije koji nam je skrenuo pažnju što studentima upravo na ove elemente o kojima se ne govori često javno. Dakle, ne, nije tajna i to je svima nama dobro poznato da su ogromne zarade duvanske industrije koje od duvanske industrije zbog ubiranja poreza. Zatim akcize i dodatni porezi, takozvani solidarni i svi ovi ostali. Skupe metode lečenja moraju da se primenjuju u dijagnostičke i terapijske svrhe. Pa to su, tu je opet, imamo poreze i akcize. I ono što je jako važno, pušenje prevashodno ubija izdržavanu populaciju. Opet interes države da se manje penzije isplaćuje. Bolesti starijeg doba su kardiovaskularni fizem pluća, rakos. I sad ja se izvinjavam, ali ovo sam morao da kažem, jer to u meni stoji, neka mi se ne zameri, ali ovo je nekakva moj vapaj ili apel, da se, zato sam ovo ovako istročio u crvenoj boji, da zaista država mora da uradi nešto na tome da se smanje štetni efekti pušenja na sve moguće načine. Da se preusmere jedan veliki deo akciza na istraživanja, na ovakve kampanje reklamne protiv pušenja i tako dalje, kako bi se na neki način oprala od toga što pasivno radi. Ne kažem da to države u svetu aktivno rade, ali sasvim sigurno im ovakva jedna šema odgovara. Kako to radi? Važno je, duvanska industrija skreće pažnju, spomenuo sam to na mlade, zašto? Tu je onda dugačak staž, imaju potrošača za ceo život. To su lepe šarene kutice koje jako dobro skreću pažnju i važno je da se stalno hvataju tako ti novi potrošači. Kažu da duvanska industrija dnevno troši 16 miliona dolara na reklamiranje pušenja duvana. A ključne starosne grupe su one od 16 do 19 godina. Kako ta duvanska industrija radi? Pa je šarenim slikama obezbeđuje police za svoje proizvode, nepo tamo gde se kupci najduže zadržavaju. Zatim, tu su i neki, mi se sećamo, sad već vremešniji, jer tako sećamo se onih žvaka koje su bili u obliku cigareta i koje smo svi, pošto nismo smeli, jel tako, od roditelji u to vreme, pa smo glumili
Eto, to nije to samo kod nas, to je svugde u svetu. Zatim, filmovi su sponzorisani duvanske industrije, nešto je Danilo o tome govorio, evo ja još ponekog glumca da dodam. Sportski događaji, pa čak i ovako video igrice gde se okupljaju deca, su mesta za reklamiranje duvana. I evo ga, sad nije tu Amerika ništa bila pošteđena, kad kažemo vezano za decu, kad bismo jednog prosečnog Amerikanca pitali ko je najpoznatiji crtani lik iz crtanih filmova, koji ima najveću minutažu na njihovim Cartoon Networku, svoje vremeno, je tako, niti je Mickey Mouse, niti je Ronald McDonald, nego Joe Camel, koji u stvari reklamira cigarete. I svugde se nalazi upravo na ovakvim pristavu. A bilo bi poštenije da su ga ipak ovako predstavili. Tu su još i suveniri, šareni upaljači i tako dalje, lepe sličice. I onda dođemo u situaciju da, ako je već ta takva belosvetska urota, da li je ima šanse običan čovjek da se izvuče iz kanđe duvanske industrije? Ja mislim da ima. I opet, kažem, izgleda veoma često potpuno borba neravnopravna i da ta pošast ili taj tikar pušenja ne može da se pobedi, međutim može. Ali to treba početi jako rano. Prvo treba svima pokušati da se tako zaustavi pušenje, odnosno da nikada ne postanu pušači. Zatim, ako je već krenuo na prvu, onda da prestane kod druge i tako dalje, ali ono što svako treba da zna, da se komplikacije ne dešavaju nekom drugom, nego sasvim sigurno nešto od onog što sam ja nabrojao da se desiti pušaču u životu nekada. Kako da se kaže nepušenje? Da se izmisle neki razlog, da se izgovore tako mladi momci da nisu mačo ukoliko puše, nego da i na neki način se izgovore da se izvuku, ne pošto se bavim sportom, alergičan sam, neću, ako već ovaj pritiska i dalje, ne, rekao sam, ne, pa jel ti, i tako dalje. Znači, treba pokušati da se izvuče iz kanđi onih koji navlače na pušenje. A zašto je tako, ako je već došao i počeo da puši, zašto je ne prestaje sa pušenjem? Na prvom mestu zbog zavisnosti. Onda kažu, izgovori su česti, a tako nema šta da radi u rukama. Nikotin koji bi želeo da stimuliše centralni nervni sistem zahteva svoj stimulans. Pa onda ono što već sad dolazimo do nas jeste kao, ne znam kako da prestanem. I tako dalje, brojni su razlozi. A brojni su razlozi da se i ostavi duvan, tako. Mislim da i ovo nije nevažno u našem uslovima u Srbiji, kakvi su ekonomski efekti. Samo da podsjetim. Ja nisam pušač, ali pretpostavljam da je kutija cigareta oko 200 dinara, neke i jedna dnevno, to je 6.000. To je 6.000 mesečno. Ne mora da bude, ukinite me cigare, samo mi je što ostalo. To su sve razne priče, izgovori, kada tako krenemo da razgovaramo sa ljudima, kada im objašnjavam, nemam pare za lekove, ali imam za cigare. I to tako, 6.000 mesečno puta 10 meseci, 60.000, još gore 12, 72.000 godišnje. To je jedno letovanje. I to solidno letovanje svako kroz cigarete protera. A ovo ostalo sve nije baš bitno, ne mora da bude ni za pozorište, bioskop, da ne pričam. Ovo smo spomenuli. I sad kako ga ostavimo? Znači, na prvom mestu treba da se odluči, jel tako da se napravi plan, može da se to odjednom smanjivanjem i tako dalje, i kako sada to može da se bori protiv pušenja, koji su to saveznici ovi ovako oštri, to su više tehnika postoji. Znači, 4D1 od onako, to su te američke, ja sam izdvojio nekoliko tih metoda, ima naravno i na internetu, što smo tu spomenuli, i nekoj školici, ne znam koliko ljudi te pohađaju, ali svako je na internetu i može sebi da izvuče ovakve mnemotehničke metode kojima se olakšava praćenje da li se poštuje ta procedura ostavljena. Ta 4D recimo, znači piti dosta vode kao drink, pravilno i duboko disanje, da se odloži delay, odložiti prvu sledeću cigaretu, ajde sad vreme, ajde da pokušam da odložim, raditi nešto drugo što će skrenuti pažnju. Važno je prati zube, zvakati žvaku,
zatim prvo tako doručka, onda ne deluje cigara, tako su mi rekli, nije baš tako lepa kao kada je, jel tako, to objasnili su mi to tako pušači. Izbjegavajte društvo, onaj ko hoće da ostavi duvan, mora da izbjegava i društvo oni koji nemaju želju da ostave pušenje. To je taj moment projekcije i onda tu je već slabija njegova odluka i obično taj koji bi želeo da prestane da puši više nema snagu da se izbori i sa sobom i sa tim okruženjem i onda ponovo uzme tu jednu cigaretu koju bi preskočio. Zatim da se izbaci kafa ili nešto drugo, tako što je okidan za pušenje, mogu da se nabave pačevi ili žvake sa nikotinom dok se prestaje s pušenjem, da se vežba, jede pravilno i tako dalje. I ono što je možda važnije, to je da čovjek sam sebe ubedi da to može da uradi. Veoma je važno da se potraži podršku u okruženju, naročito od ljudi koji vas vole. Dakle, mora da zna okruženje da neko želi da prestane sa pušenjem. Imamo vrlo često zamku da kaže, neću nikom da kažem, jer ako ne uspem, onda će to biti neuspeh i onda će mi na taj način ću ja biti neko ko ima manji kredibilitet i tako dalje. A veoma je važno da oni bliski ljudi tom nekom pušaču koji želi da ostaje, znaju to. I ovo je možda jedna, ja sam, nažalost, zaboravio sam, ali mogu doneti taj handout, da se odštampa šema kako može sebi čovjek da pomogne kroz te metode, znači da se kaže namjera, da se predvide sve teškoće, zatim da se uklone i cigarete i sve proizvodi koji ga podsjeću. Čak da se promeni garderoba ili opere detaljno, da se okreči soba, jer taj miris iz zida je nešto što pokreće ponovnu želju za pušenje. Naravno, molim onom ko želi da prestane da puši, ako ne želi. I naravno, tu mogu da se pomogne određenim medikacijama koje nisu samo nikotinski pačevi, nego podrazumevaju i lekove, jer veoma često u toj borbi su neophodni anksiolitici, lekovi i antidepresivi, da bi se mogla savladati ta velika zavisnost, teško da je moguće samo na sopstvenu volju prevazići sve te velike stresove koje nosi ostavljanje pušenja. Zatim, drugi pušač je tako da se završetak obroka zameni nečim drugim, nekakvom voćkom i tako da je nešto što će posebno da se voćka ljušti kako bi se zaposlile ruke. Zatim da se izbjegava alkohol, jer alkohol veoma često jeste stimulan za cigarete. I one tokom odvikavanja teški simptomi traju, evo vidimo, u principu do 4 nedelje. Znači, prve 2 nedelje su najteže, jer ja to sad ovo što čitam, ne čitam iz iskustva, to će mi pre reći neko, evo Danilo koji je ostavio duvar, tako da li je to tačno ili nije, verovatno je pitanje individualne razlike, ali nije to, hoću da kažem, da te tegobe koje idu kroz ove raznorazne tegobe, raznorazne simptome, ne traju večno. I da je to dokučivo da tih 4 do 6 nedelja se može izdržati svugde. Dakle, program i podrška, ono što bih skrenuo pažnju, to jeste da upravo postoje i neki internet sajtovi na koje se može opredeliti. Mi iz Zelene kocke smo ovako na ovaj način želeli da to na neki način ne stimulišemo, ali da skrenemo pažnju na taj problem koji smatramo veoma, veoma veliki. Evo, hvala vam za pažnju. Ja sam. Koliko? Mogu ja? A može, ali prvo imamo još jednog gosta, ali ako hoćete, izvolite, da. Pa, hoću da vam kažem, to je poznato i necivilizacijski je zabranama, kaznama velikim, nije bez standarda, one nisu ni delotvorne i štetne su i za državu i za ljude. Posebno radije, nije toliko tema toga, sad ovaj zakon ja uredim i 50-100 hiljada kazne, pa to je... Dobro. To ne je mi ne uspjeva, to je samo, inače znam, ja sam pušio do 40. godine, ali sad ne, mada sam čuo redan, kaže, nije važno koliko pušiš, nego kako pušiš, da li pućkaš ili ulaziš u tebe ili do pola cigare i tako dalje, ali... To je neko pravo savest, verujte mi, neki pušač je pravo savest sa time. Inače, i mene, kaže, to sam čitao,
tri cigare, jedna se zove seanta, znači 9 cigara, mada umni rad, on najbolje smiruje i umara tako. Dobro, hvala vam, evo sad ćemo mi dati, gledajte, u našoj prezentaciji ja sam otvoreno rekao, znači svaka zabrana utiče na popularnost predmeta zabrane, dakle to je jedan deo aspekta. Drugi deo aspekta je prosto da se slažem da se ne može to na drakonski način uraditi, da tu država kalkuliše. Tu sama, tamo dolazimo do šlagvorta, dakle profesor Popović je sam konstatovao da država nerado ide na proizvođače, po novom zakonu, zbog koga smo se predlogu zakona koji će verovatno izaći na svetlo dana tokom ove godine i zbog koga smo ovde, nije zabranjena promocija prodaje duvana na mestu prodaje duvana. Dakle, država nije ušla u sukob sa proizvođačima, oni zapošljavaju veliki broj ljudi, u značajnoj meri pune budžet, ona je išla na najslabiju kariku. Očigledno je se najslabija karika učinila trenutno ugostitelji. Šta ugostitelji na to kažu? Jesu li najslabija karika, imaju li odgovor na to, da li je njihov posao samo da kukaju i poštuju zabrane ili ima tu neke inovativnosti? Evo pravi čovjek za tu temu, iako ugostitelja nažalost danas nema, oni obično post festum reaguju, ali šta da radimo, ali Dragan Stanović ima priliku da nam kaže kakve je njihovo razmišljanje. Izvolite. Prvo moram da kažem, stvari dobro večer svima, moram da kažem da nigde u Evropskoj uniji nije rečeno da mora ili doneta neka odluka da mora da se zabrani pušenje, nego je ostavljeno pojedinačnim zemljama da same odluče šta i kako i na koji način će uraditi da stanovništvo zaštite od duvanskog dima. Šta ja mogu da kažem? Mogu da kažem samo, pošto ja nisam stručan kao doktor da iznosim slajdove i ostalo, mada sam sa ovako neke strane kako ispadne, mi je dobro da nismo svi pomrli po ovoj, kako se zove, proceduri, jer ne znam kako smo postali najstarija zemlja na Balkanu, ako svi pomre smo od pušenja. Ali dobro, to nije moje da ja, komentarišem, nisam stručan po tom pitanju, ali samo jedan od komentara, izvinjavam se, morao sam da kažem. Ja mogu jedino da kažem šta je i kako se to odnosi na ugostitelje, kao i u drugim zemljama urađene su analize i potvrđuje se da će drastično doći do pada prometa. Smatra se da će pad prometa biti oko 15 milijardi evra godišnje, da će zakon o zabrani pušenja dovesti do otpuštanja oko 18.000 zaposlenih i da će biti veoma velika borba sa ostalima koji ostanu da rade, nastave da rade u normalnoj priči. Naravno, imamo tih 9 zemalja u Evropi koje su donele zakon o totalnoj zabrani pušenja, funkcionišu tako što pušači izađu na ulicu pa puše. Ove ostale zemlje Evropske unije, uopšte Evrope, su na neke načine to, ne mogu da kažem, zabranile, ali kanalisale da se nešto, da se pušenje može obavljati, međutim, sa različitim u različitim prostorijama, da li su one zatvorene ili je, kao što je kod nas sada zakon, za koji ne smatram da je baš najbolji, da je sve u jednoj prostoriji, pa i pušači i nepušači. Ali, dobro, neke zemlje su uvele posebne takse za objekte u kojima je dozvoljeno pušenje. Ne smatram da ja sam pušač, to jeste, ali mislim da bi najbolja opcija bila da se svakom od nas pojedinačno ostavi na izboru da li žele da budu u pušačkom, odnosno ne pušačkom objektu, ali nisam ja taj koji o tome odlučuje, nego neki drugi. Činjenice su ove koje sam rekao,
finansijske, zdravstvene, rekao doktor, pa sad ovaj, na nama je samo da ostanemo, kako se zove, da vidimo šta će i kako će taj zakon glasiti. Pa, hvala vam. Ja moram da primetim jednu stvar, da sadašnje postojeće rešenje gde vi imate jedan prostor, jednu salu, gde kao tri stola su pušači, a tri su nepušači, je ravan mogućnosti, ovo ne kažem slučajno, zato što ima neki koji će to razumeti, prodaje perforiranih kondoma. Znači, kao imate psihološki osjećaj da ste zaštićeni, u stvari ništa od toga nema. Pošto ne postoji prodaja perforiranih kondoma, dakle, u smislu probušenih, potpuno tako ne postoji ni, ne postoji ni mogućnost da sedite u istoj sali i da malo pušite, malo ne pušite. Ja sam i rekao da ovaj zakon nije trenutno, da, nije baš da. Znači, najbolji zastan. Znači, činjenica, ako su Havaji zabranili pušenje svima osobama do 21 godine, znači čak i elektronskih cigareta, činjenica da je trend takav da je to nešto što će doći ovde. Bez obzira šta vi, ja ili profesor pojedinačno mislim. Ćemo isto tako da iznesemo da je Nemačka uvela prvo zabranu pušenja, posle je promenula Hrvatska isto tako, koja nam je najbliža u okruženju, znači i svuda se negde tu nešto... Moje pitanje za vas je upravo sledeće, da li ćete čekati da se donese zakon sa svim svojim posledicama, pa će te onda kao esnaf ugostiteljskim putem kukanja pokušati da to promenite, ili eventualno gostitelji spremaju neke zakonske predloge u vidu amandmana, izmena, inicijative na vreme. To je moje pitanje. Svaki zakon mora da ide na javnu raspravu, pa u sklopu javne rasprave će biti neki predlozi šta i kako dovesti. Znači, nemojte da me pogrešno shvatite, nismo mi protiv zdravlja, da se odmah razumemo, ali... To ugrožava egzistenciju velikog broja ljudi. Ali nekako treba napraviti opciju da ne utiče na tako drastično, to dao sam podatak, to nije moja analiza, to je analiza relevantnih studija. Možete i da vidite, nisam ja pisao, nego sam dobio tačno sve podatke urađene, znači 15 milijardi iz budžeta, 18 hiljada zaposlenih, to su jako velike cifre. Da li možemo da nađemo neki kompromis, pa da, kompromis sa zdravljem ne postoji, ali da se nađe neka varijanta da li zatvoriti pušačke delove kao što su na aerodromu, na svim aerodromima imate pušački deo koji je zatvoren, ili neku drugu soluciju, to je već na zakonima, organima države da donesu. Evo, ako mogu ja da stanem malo nekoliko na stranu ugostitelja. Svojevremeno sam šetao u Licu, to je grad u Engleskoj, 450 km severno od Londona, i gledao sam jedan restoran, jednu patiniranu pločicu na kojoj piše "Children are not welcome", deca nisu dobrodošla. Znači, u taj restoran možete da dođete sa petom, možete da dođete sa prasetom koje je vaše kućni ljubimac, ali ne možete da dođete s detetom. Šta sam hteo da kažem? Da jednostavno treba dozvoliti ljudima pravo izbora. Ja sam samo želeo da kažem, jedna je priča o tome da li ja kao nepušač mogu da izaberem da dođem u pušački objekat, ili ja ne mogu da to što je ovaj sto pored mene, ovaj pušački sto, meni ništa ne znači. Znači, svako ima pravo izbora za sebe šta će da radi, ali nema pravo izbora kako će se neko drugi odnositi. Eto, u tom kontekstu zaista mislim da bez ozbiljne, neću da kalkulacije oni prave, znate kako, vi kažete izgubit će državu ovome, ali će isto tako izgubiti kroz fondove zdravstva, gde će pacijenti morati više da se leče, znate, čajno više od tih 15 milijardi evra. Mi nismo zemlja u kojoj će vas, imamo socijalno, odnosno zdravstveno osiguranje, nije tako da ćete vi kao pušač plaćati više od mene kao nepušača. Što u drugim zemljama o kojima mi govorimo jeste i te kako. Znači, vi se deklarišete da li ste pušač i vaše osiguranje, značajno, vaša premija mora biti veća nego nepušača. Znate, kada se osiguravate, ali tako, zdravstveno osiguranje, pitaju vas i vaša premija kao pušača je drugačija u odnosu na koje nepušača. Tako da, troškovi ukupni
Da li će oni biti gubitak za državu ili neće kad se stavi na tas, to mi teško u ovoj zemlji možemo napraviti računicu, verujte mi. Da, da, tu postoji neka, da zovem, ako neka niska slika. Ali druge ozbiljnije zemlje su to izračunale i upravo su to stavili na tas. Znači, jedno su gubici u privredi, ali su nam drugo i gubici u sferi zdravlja. Pa ćemo da vidimo koliko košta taj pušač koji ili ne pušač koji je na bolovanju, pa imamo za njega pumpice, pa lečenje njegovo, pa ovih oprema. I onda ukupna suma se stavlja na drugi tas, pa onda vidimo koliki je, gde je tu ravnoteža. Svakako, evo, poentirat ću da mislim da treba da imamo pravo izbora i u tom kontekstu, eto, pružamo, što kažu, podršku ugostiteljima. Ja imam jedno pitanje, palo mi nešto na pamet. Dakle, postoje neka rešenja u svetu, spominjali ste vi, ovim zakonom se ukida čak i u tržnim centrima ta pušačka soba. Ne znam da li ste pratili tekst predloga promjena. Ne znam, u mnogim zemljama sveta, negde sam na netu natrčao i Japan i to regulisao, imate te kao catering kafe, znači vi dođete tamo, pušite, davite se u dimu i onda imate mogućnost da sami sebi donesete kafu ili eventualno da vam neko na poziv donese. Tu pušači samo stoje i kratko popušte i vraćaju se u matični lokal. I to obično je interes da nekoliko lokala napravi taj neki mali duvanski kutak izopšte negde u javnom prostoru. Međutim, ja znam da to neće ići lako, i zbog naših navika i zbog činjenice da mi često nepoštovanje zakona smatramo hrabrošću, otporom nekoj vlasti koja je uvek pežurativno doživljena, ali mene interesuje sledeća stvar. Da li postoji mogućnost da se napravi varijanta da imate pušačke kafe i nepušačke kafe? Znači, kod restorana, čini mi se da ne znam da može da bude dilema, ali i tu može da bude dilema. Pa da onda ugostitelji sami predlože da pušačke kafe i restorani plaćaju proporcionalno veći porez po nekoj matematičkoj formuli, plaćaju veće doprinose za zaposlene koji udišu dim, a da nepušački kafeji budu stimulisani, znači potpuno nepušački kafeji, ne sme da puše gosti, ne sme da puše zaposleni, znači potpuno. Da li postoji možda takva mogućnost, da li nekdo u svetu ima takvo rešenje kojim bi se prosto dao stimulans onima koji su protiv pušenja? U Švajcarskoj je tako rešenje. U Švajcarskoj je tako rešenje. Švajcarske lokali koji imaju dozvolu za pušenje plaćaju poseban i dodatni neki porez, taksu i tako dalje, a inače u globalu je pušenje zabranjeno. A jeste razmišljali o tome da je možda to interesantno za nekakav predlog, za debatu? Te poslanike treba na vreme okupiti, ovakva neka priča bi možda za njih bila idealna. Moramo sad čekati da vidimo, predlog zakona, pa u toku javne rasprave onda o svemu govoriti, a moram samo gospodinu doktoru kažem da ja sam prvi koji je rekao da treba napraviti izbor. Znači, i sad imamo i pušačke i nepušačke objekte, znači lokali koji su do 80 kvadrata mogu da biraju da li hoće da budu nepušački ili pušački, ima dosta i u Novom Sadu. Pa su obično samo žardinjerama podeljene ta zadnjela. Ne, ne, baš samo da li su pušački ili nepušački, ima, ja sad ne mogu tačno da kažem, ali znam da ima dosta nepušačkih objekata, tako da govorimo o onima koji su do manje kvadrature. Tako da mislim da treba ljudima ostaviti na izbor gde žele da provode neko svoje slobodno vreme. Sad publiku da pitan, da li je publika zainteresovana da se uključi? Ja, primjer, moj muž je otišao u Ameriku 1991. godine i tamo je proveo neke 3 godine. Otišao je kao strastveni, mislim kao pušač, a koji je pušio u to vreme sa svojim 19-20 godina, pušio do 2. Otišao je tamo i kaže da je imao osjećaj da kad izađe, tamo je svuda bilo zabranjeno pušenje, gde god je bio i u Vegasu, u hotelima nekim je dopušteno, ali ne u svim. U svim. U kazinima. U kazinima, da, ali ja kažem za hotele. Mislim, on nije išao u kazin, nije išao se kocka, pa nije imao potreba. Ali kažem da je nevjerovatno da se ljudi koji tamo, s kojima se ti druži, gledaju potpuno drugačije kad se pušaš i ne pušaš. On je, kažem, u jednom trenutku, posle nekih pola godine prestao da puši, zato što ga je bilo sramota da izađe sam ispred fakulteta i da stoji da puši, da bude jedin. I svako ko prođe pored njega, ga gleda s nekim gađenjem, tako da on vremenom sam odustao od tog korišćenja duvana i ostavio pušenje.
A kad smo bili posle toga 2006. u Italiji, kad smo putovali sa klincem, bio je neki januar mesec, tamo je svuda bilo zabranjeno pušenje, znači ne. Šta god smo mi, ja mislim nas jedno petero koji smo došli iz Srbije, smo bili jedini koji smo stojali napolju ispred lokala i pili tu njihovu kafu ili ne kafu ili jeli kolačiće, nije bitno, jer oni su sve svoje stolove za pušače izmili napolju. Pa ko voli neki izvoli, neki izađe napolje, nek stoji na snegu, popuši cigaru, pa se vrati u lokal. Ali niko se ne voli i lokali su puni. Ja sam pušač, mislim, ja ono, ne govorim, ne ja ne dozvoljam pušenju u svojoj kući. Ne znam da li je neko bio na Cirjuškom aerodromu, vrlo inspirativno izgledaju te kapsule za pušače. Bio sam. Tako zvane, da, zaista podignuti na podijum, da budu izloženi pogledima, sa svih strana, nagurano unutra, 20 ljudi u oblaku dima i tu ventilacija lepo je tako izlači. Mislim da to nije samo, da to nije samo efekat zaštite drugih, nego da je to upravo disciplinska mera. Na neki način na koji su oni... Da. Evo ću samo kažem da skrenem pažnju na značaj, na koliki značaj te zemlje koje su uspešne u svemu, moramo to priznati ili ne, oni tome pridaju veliki značaj. To nije slučajno. To nije samo zbir brojeva. A vrlo interesantno kako se pomera taj fokus, znači kako je eksport lifestyle-a bliskog cigaretama pomeren potpuno na nerazvijene zemlje. Znači, pametan čovjek dovoljno je da to vidi i da mu potpuno bude jasna stvar i sve. Profesor Til, naš gost. Profesor Til isto veliki pobornik protiv pušenja, inače lečeni pušač. Ja sam uzeo kutiju cigarete Macu. Benzodiazepini, antidepresivi, A. Znači, stvar je, ovo što rekao Danilo, stvar je mentalna koncepta čovjeka, to je jedna stvar. Naravno da je to stvar izbora. Ono što čime bih želao sa prijateljem mojim starim, koji predstavi ugostitelj, je samo jednu stvar da ga podsjetim. Bila je nova godina, 31. Strasbourg, 80 ljudi, znači jedna ozbiljna žurka, ili 30, nije bitno, ali to ona, dve, balkonska grana. Da li mislite da je iko u zatvorenom prostoru, u privatnoj žurci zapalio cigaretu? Ne. Nego su se penjeli na terasu, imali su jednu veliku, veliku pepeljeru da su svi pušili. Šta ovaj moće da kaže? Stvari i svesti. Znači, stvari i svesti. Da ne pričamo o našoj svesti, koja je vrlo imaturna, u nizu stvari, a kako li puši. Znači, on ima svest, on je pušač, izađe napolje i neće da nekog opterete. Naravno da neću da diskriminišem pušače. Znači, tu je problem, jedna od te kapsule su mi ipak vladane, moji ipak deluju kao Šindlerova lista, i mada bi ja što se mene tiče stvarno to sprovao što si pušača, objedno taj način, ali mislim da je to vrlo drakonska mera. Znači, negde je rešenje između, ovo što ste vi rekli, Švajcarska, je čini mi se jedna dosta dobro organizovana zemlja koja već i dugo, dugo vremena funkcioniše nerako. Znači, ajde te modele da uzmemo i ajde da sad ne prisije, dajte malo i svesti. To je najstrašnije, svesti u Srbiji, to je nešto što ne funkcionuje. Znači, potpuno je to inkompatibilna stvar priča koju svesti. Pričemu? Ali ja govorim o privatnoj žurci gde ljudi izlaze napolje... A koja je to godina bila, propustio sam? Bilo je prošle godine kad smo bili. Ja sam bio fasciniran. Tamo su puno Francuza kuša. Ali evo sad, jedan šlagvort, da li si primetio da su restorani u tim zemljama prazni? Ne. Ni slučajno. Dakle, to neću moći da pušim, pa neću ići u kafanu. Dva meseca. Posle to neću doći. Mislim, znači, ne mislim uopšte da su tamo restorani prazni zato što se ne pušim. Ne, možda je u Srbiji problem, znači ja moram sad da zaštitim ugostitelje, jer imam, znači jedan od razloga zašto sam se prihvatio ove teme i moje ugostiteljsko iskustvo, imam u određenoj vrsti ugostiteljstva više proizvodno iskustvo i znam šta je buka. Ovde je još jedna stvar problem, ovde se ugostiteljstvo svodi u najvećoj meri na kafu i cigaretu, za razliku od tih razvijenih zemalja gde je ugostiteljstvo nešto mnogo više od toga, gde su cehovi neuporedivo već, i ja shvatam taj problem, ali možda treba razmišljati, dakle, eto, o tom švajcarskom modelu, meni je to pripremajući ovu našu debatu palo na pamet,
da znam da sam to negde zakačio, znači nisam ja toliko bistrok i redovit, ok, ali sam znao sam zakačio, nisam smeo da lociram, dakle možda je taj model u slučaju da ovaj zakon ne prođe, da bude otpora, idealan model. Pušački, nepušački objekti, različite tarife poreza, ali različiti doprinosi na zaposlene, naprosto podržati one koji žele... Šta ćemo ako ne bude niko se opredelio da bude nepušački objekat? To je problem. Ako se niko ne bude, pa ne, ali ja mislim da bi poreska politika to tako trebala da stimuliše da će biti to. Poreskom politikom. Pa da, neće niko da bude nepušački objekat. I šta ćemo onda? Pa onda ću ja da otvorim nepušački objekat. Taj će ima super biznis, mislim. To je zakon tržišta. Evo ja otvaram prvi, znači, biznis pravim. Ne, ne, tržište se to regulisati. Ne govorimo o nijansama poreske, govorimo o velikim poreskim razlikama. Kome biznis zavisi od pušenja, neki ide od... Ok, izvinjam se.